Kretanje i fizička aktivnost su preduslov psihomotornog razvoja. Bavljanje sportom je način da se obezbedi optimalan razvoj deteta. O džudou kao izboru upravo za dobar razvoj dece razgovaramo sa Batom Miloševićem. Omladinski džudo klub Aranđelovac je nastao 2007. godine i evo već 11. sezonu pokušavamo da pružimo dobar psihomotorni razvoj svoje ovoj deci. Kroz klub je ovih 11 godina prošlo negde oko preko 200 dece. Neki se zadrže godinu dana, neki dve, neki i malo duže. Ima ih od 5 godina pa do 16 godina. Najstariji su 16 godina. I ja se nadam da uspevam da ih lepo formiram u svakom smislu. Džudo, grubo ime, a u prevodu nežan put. Važno je da naglasimo da džudo ne budi agresivnost, naprotiv, na nežan način pobediti protivnik. Pa, kao i svaki sport, džudo u stvari uspeva da na neki način ispegla sve te neke nedumice u mladom stvorenju koje trenira sportove. Neke možemo nazvati agresivnijima, ali džudo je konačno jedan izuzetno miran i dobar sport. Džudo je u većini evropskih zemalja uveden kao školski sport, znači jedan od onih baznih sportova kao što je nekada bila atletika, kao što je sad atletika, plivanje ili gimnastika. U Srbiji od ove godine postoji pilot projekat promovisan od Džudo Saveza, Svetskog Džudo Saveza i našeg Džudo Saveza, Džudo Saveza Srbije, na čelu sa Ivanom Atanasovim i generalnim sekretarom Draganom Atanasovim, koji je Aranđelovački zet, nadam se da znate. Dakle, u 9 škola počinje pilot projekat Džudo u školama. Ja se nadam da će to stići u Aranđelovac sa stručnim i dobrim trenerima. Koliko stigne u Aranđelovac, vi ćete se svakako potruditi da džudo klub Aranđelovac bude deo tog pilot projekta. Apsolutno, ja ću se truditi da od učenih i dobrih trenera nešto naučim i da to prenesem svojoj deci, a i svojoj ostaloj deci Aranđelovca. Što je još dobro napomenuti, da džudo osim pravilnog razvoja deci obezbeđuje samopoštovanje i samokontrolu, što je pogotovo u nekim osetljivim uzrastima važno. Pa jeste, eto, rekli smo da džudo utiče na zdrav razvoj deteta. Kroz ove vežbice koje im ja pokazujem, na kraju i to malo džuda koje nauče za tu godinu ili dve ovde, poštuju više i sebe, svakako. Mihajlo Ćosović. Mihajlo, koliko dugo treniraš džudo? Godinu dana. Kako ti se sviđa? Super. Šta si ovde naučio? Naučio sam mnoge tehnike i uvežbao sam svoje telo, za mene je to super. Igor. Igore, koliko dugo ti dolaziš u džudo klub? Ovo mi je druga godina. Si naučio puno toga? Da. Sviđa mi se puno i dobre su tehnike. Hoćeš da nastaviš i dalje da dolaziš? Hoću. Andrija Nedeljković. Andrija, ti si ovde nedavno član džudo kluba, kako ti se dopada? Odlično, želim da nastavim i preporučujem mnogo deci ovog sveta da treniraju džudo, jer to jačava mnogo telo i može se naučiti mnogo tehnika. Veljko. Veljko, koliko ti dugo treniraš? Oko 3 godine. I kako ti se čini, je li Bata dobar trener ili malo strog? Pa, malo strog. Kad je Bata strog?
Kad neko ga ne sluša. Jer ti slušaš, Bati? Da. Vasilije Janić. Vasilije, voliš li džudo? Da. Šta si naučio ovde na treninzima? Puno toga i zahvate najviše. Šta ti se najviše dopada? Zahvat držanja kese gatana. Vuk Veličanin. Vuče, jesi od skora ovde ili već dugo dolaziš? Pa od skora. I kako ti se čini, hoćeš nastaviti? Hoću, nastavim, igram i super i preporučujem mnogo dece da počnu treniraju judo. Razgovaramo i sa uslovno rečeno seniorima judo kluba Aranđelovac. Vi ste odavno ovde. Pa nismo baš odavno, mi smo krenuli skoro pre 2-3 meseca da treniramo ovaj sport, zato što nam se svidio. Pre toga smo gledali preko interneta judo, šta je to judo, suštinu judo i kako, i želeli smo to da treniramo, krenemo to da treniramo. I tako smo došli ovde na ovaj trening. Čemu vas je naučio judo? Pa pre svega nas je naučio samoodbrani, nekoj samoodbrani. Sad relativno sam skoro ovde, tako da ne mogu ja mnogo o tome da pričam. Sad znamo neke tehnike bacanja koje bi nam dobro pomogle u pravom životu, realnom životu. Šta je na tebe uticalo da odabereš upravo judo kao sport? Pa čisto eto da znam neke tehnike samoodbrane što će mi trebati u realnosti, u realnom životu,